stakle radi sve drugi sloj. Treći ako treba. Dolazi još jedan sloj i neće biti strašno zasut. Ovo su trotoarži. Baš je zabavno, nije dosadno. Znači, možete da idete do naselja za sad. Oni će od krivine da urade još 150 metara. Ovde je okej saobraćaj, ovde ide dobro. Evo i ta informacija. Dignut. Tamo prazno, a ovde, ovo su nazvali socijalni buvljak. Evo, to su sve socijalci. Kako beše ono, ako vam je dobro, evo onda ništa. Nije valjda rampa, nije. Eto, to je to, pozdrav!